zadnju dodatni. Ovo je redovna sednica Komisije za žalbe Saveta za štampu, kako inače održavamo svakog poslednjeg četvrtka u mesecu. Ovoga puta i prvi put je sednica zakazana u Subotici, pošto pokušavamo da povremeno držimo sednice Komisije van Beograda, kako bismo građanima, nevladinim organizacijama i medijima širom Srbije predstavili ono što radimo, a zapravo osnovni zadatak i osnovni cilj zbog koga je formiran Savet za štampu su upravo ove sednice na kojima odlučujemo o žalbama građana i institucije na pisanje štampanih i online medija. I danas će prisutni građani, predstavnici medija imati priliku da vide kako radi Komisija za žalbe. Imamo 5 žalbi o kojima ćemo danas odlučivati i posle toga je predviđeno da malo pričamo o tome, o onome što inače radimo. Biće prostora za sve prisutne da postavljaju pitanje članovima komisije, da komentarišu naše odluke i da prosto ukažu na neke probleme sa kojima se suočavaju i građani u vezi sa pisanjem medija i mediji sami prilikom izveštavanja o važnim temama. Dakle, naša ideja je da uz to što predstavljamo rad naše komisije, promovišemo i profesionalne i etičke standarde profesije, da sa njim upoznamo kolege svuda u zemlji i da naravno pre svega upoznamo građane sa tim da imaju pravo da traže od medija da ih izveštavaju profesionalno i objektivno. Da li možete mimo članstva u Savetu za štampu da date neku vašu procenu kakva je situacija u medijima danas u Srbiji? Pa, Savet za štampu je osnovan pre 6 godina i tada je konstatovano da situacija kad je u pitanju poštovanja etičkih standarda i kodeksa novinara Srbije nije sjajna. Nažalost, teško možemo da kažemo da se sad situacija nešto popravila u poslednjih 6 godina od kad Savet postoji. I dalje postoji veliki problem. Nepoštovanje etičkih pravila profesije je zapravo jedno od ozbiljnijih problema u novinarstvu. Mi se trudimo da to popravimo, organizujući i obuke za novinare i ukazujući građanima na to da imaju mogućnost, da imaju pravo da se nekome obrate, da ukoliko su nezadovoljni, pre svega ukoliko su oštećeni onom o čemu mediji pišu. Tako da pokušavamo da tu situaciju popravimo, daleko je od sjajne, ali verujemo da na duži rok može da se popravi. Na koji način konkretno građani mogu da reaguju svojim primedbama, kome da se obrate, na koji način? Dakle, građani mogu da reaguju pre svega na taj način što će se direktno obratiti mediji ukoliko smatraju da su oštećeni nečim što je o njima objavljeno. S druge strane, naravno, sem suda koji je uvek ta instanca koju mogu da se žale, ali koja je poslednja instanca za skupa i za njih i za medije, dakle postoji Savet za štampu kome mogu da se žale, ukoliko smatraju da je mediji pišući prekršio kodeks novinara Srbije. Praktično može da nam se obrati svako ko smatra da je oštećen bilo čime što je objavljeno, bez obzira da li je reč o građanu, pojedincu, predstavnicima nevladnih organizacija ili institucija. Mi pokušavamo da kad dobijemo žalbu to najpre rešimo posredovanjem između redakcije i podnosioca žalbe, da se objavi recimo izvinjenje ili odgovor ili da se ukloni tekst ili komentar ukoliko je reč o portalu. Ukoliko to ne uspe, onda o toj žalbi odluče naša komisija za žalbe, koja, rekao sam, sastaje se jednomesečno. Osim žalbi koje građani, nevladine organizacije, državne i druge institucije, kompanije upućuju Savetu za štampu, Savet za štampu se bavi dnevnim monitoringom dnevnih listova. Dakle, već treću godinu dvoje ljudi iz Saveta za štampu čita svih 8 dnevnih listova s nacionalnom pokrivenošću. Dakle, Alo, Blic, Informer, Srpski telegraf, Kurir, Politiku, Danas i Večernje novosti. I beležimo koliko puta i u kojim tekstovima su u tim novinama prekršeni standardi profesije, odnosno tačke kodeksa novinara Srbije, koji je na neki način biblija, da tako kažem, Saveta za štampu, dakle dokument kojim se mi isključivo bavimo.
i u tom dnevnom monitoringu koji sprovodimo, a i u žalbama o kojima odlučujemo na našim redovnim mesečnim sednicama, ispostavilo se da zapravo novinari i mediji najčešće se ogrešuju o prvu tačku kodeksa novinara Srbije koja se tiče istinitosti obaveštavanja, odnosno o stavku koja se odnosi na to da je neophodno da novinar i medij, urednik, razlikuje činjenice od pretpostavki, glasina i nagađanja. Dakle, to je ono kada mediji nekakvu glasinu, neki trač, neku svoju hipotezu predstave kao neoborivu činjenicu, a pritom ne ponude nikakav konkretan dokaz, izvor da je to o čemu oni govore neoboriva činjenica. Dakle, to je jedan od najvećih problema u medijima. Osim toga, mi u dnevnom monitoringu zapažamo ogroman broj kršenja prava na pretpostavku nevinosti. Dakle, po našim zakonima, pa i po kodeksu novinara Srbije, ljudi koji su osumnjičeni za određeno krivično delo ne smeju ni na koji način da budu identifikovani. Čak i u slučaju da su priznali da su počinili krivično delo, novinari ne bi smeli da objave niti njihovo ime, niti mesto odakle oni potiču, ako je u pitanju nekakvo manje mesto, niti fotografiju njihove kuće, ni adresu, ništa što bi moglo da uputi na identitet osobe osumnjičene za krivično delo. Sve drugo je kršenje njihovog elementarnog ljudskog prava, prava na pretpostavku nevinosti. Dakle, ime i prezime mogu da se objave tek kada je donesena pravosnažna presuda protiv te osobe. Tako da su to dve stavke u kojima mediji jako često greše. Ono što takođe primećujemo kao trend jeste rast broja prekršaja odredbe koja kaže da je PR tekstove, reklamne tekstove, neophodno označiti kao takve. Vi u dnevnoj štampi imate sve više tekstova koji su zapravo PR tekstovi, ali nigde ne stoji da je to oglas. I treba da imate prilično znanje o medijima da biste procenili, da biste shvatili da je to zapravo oglas. Ono što je takođe vrlo primetno i što mislim da svi vaši gledalci mogu da vide, jeste drastično kršenje prava na privatnost. Pa mi tu imamo, kada su u pitanju razno razne javne ličnosti, podatke, informacije iz domena njihove privatnosti koji ne bi trebalo da se nađu u medijima. Dakle, mi imamo čitav niz reality ličnosti koje su same pristale da više nikakvu privatnost nemaju, ali imamo javne ličnosti čiji se život razlaže u medijima do u detalj, a to je nešto na šta novinari ne bi trebalo da imaju pravo, ne bi smeli to pravo sebi da uzimaju, jer bez obzira što je pravo javnih ličnosti na privatnost donekle ograničeno, ono nije ukinuto. Dakle, bez obzira da li sam ja pevačica, reality zvezda, predsednica ove države ili nekakva tamo novinarka, ja imam pravo na nešto što se dešava u moja četiri zida. Pomenuli ste da pratite medije sa nacionalnom pokrivenošću. Da li ipak imate podatak ili saznanja vezana za medije na lokalu? Mi ne radimo monitoring lokalnih medija. Dakle, ne pratimo monitoring dnevnih listova s nacionalnom pokrivenošću, radimo prosto jednoj Excel tabeli. Dakle, vrlo je statistički pregled. Lokalne medije ne pratimo na taj način, ali Savet za štampu zapravo na svim sednicama ima žalbe koje se tiču lokalnih medija, tako da i te kako se bavimo lokalnim medijima, ja čak mislim da ih imamo više nego medija sa nacionalnom pokrivenošću, različite su odluke, ali se sve uglavnom svode na kršenja obaveze na istinito i objektivno izveštavanje i na novinarsku pažnju. Tako da zapravo lokalni mediji se u tom smislu ne razlikuju uopšte od nacionalnih, a ovo dnevno praćenje radimo sa medijima s nacionalnom pokrivenošću prosto iz praktičnih razloga.